nisam dobio nagradu, sam dobio nagrade. Jedini za 13 godina festivala, ja sam jedini glumac koji je dobio i kolajnu zlatnu publike i žirija. Znači, a to je za, u današnjem vremenu, to je za mene jedna od pravih satisfakcija glumcu. Zašto? Zato što se poklopio žiri, bez obzira u kojoj postavi on bio, ali se pogodio sa publikom, a ta publika je 700 i nešto ljudi u sali. To je mene oduševilo, ja sam se zaplakao posle toga. Nije mi bilo što sam pobedio, nego što se to tako desilo, na takav način. Hoću da kažem koliko ja neću da eksploatišem na bilo kakav način to što sam uradio. Ja sam uradio iz svog ličnog zadovoljstva zbog teksta za koji sam smatrao da ne sme da ostane u romanu, jer sam želeo da bude u živoj reči. Razgovaramo i sa Mirkom Babićem, glumcem teatra Joakim Vujić iz Kragujevca. Mirko, dobro ti večer. Hvala takođe. Toplije vreme unutrašnjosti i toplije vode moravske i lepeničke izmamile su glumca Mirka Babića iz prestonice i dovele ga u Kragujevac. Jesu. I to su stvarno bile onda takve vode i takve klime. Međutim, izgleda da se to menja. A ja, pošto sam, imam utisak da sam fleksibilan, ja mislim da ću ja da menjam vrlo brzo Kragujevac, jer Kragujevac više, bar po mom osjećaju, nije ono što bi trebalo da bude. U poslednje vreme sve više tih pozorišnih festivala u unutrašnjosti. Svetozarevo, Kragujevac, pozorišni dani u Vrnjačkoj Banji. Da li to po tebi? Da li donosi neki kvalitet ili ne? Ja mislim da ne. To sve što se događa po Srbiji i uopšte, ja mislim, u Jugoslaviji, da ništa ne menja od ustaljenih nekih običaja koji su već trasirani. Ako postoji festival scenarija finskog u Vrnjačkoj Banji, u Kragujevcu Susret Joakim Vujić, ne znam, u Jagodini Dani komedije i bilo gde, bi bilo na kom terenu da ja, recimo, da se desi, a glumac sam u Kragujevačkom pozorištu, recimo, ili u Niškom, ili u, ne znam ja gde, da se desi da dobijem nagradu i da to bude značajno, to ništa više ne menja, može samo meni da škodi. Ili takav sistem u našoj Jugoslaviji, mislim, ali to mene više ne pogađa, nego ja sam samo odgovorio na pitanje ovo koje si ti postavio. Kada si igrao u monodrami Kad su cvetale tikve, po delu Dragoslava Mihajlovića, na festivalu monodrame u Zemunu osvojio si zapaženo mesto, nagradu. Međutim, ta drama, odnosno to delo je bilo obrađeno i ranije kao drama, a evo i sada smo ga videli na Steninom pozorju. Bar neku malu paralelu, ako je moguće da napraviš. Ja mogu samo da govorim o tekstu Dragoslava Mihajlovića koji je izuzetan, a o predstavama koje su se dogodile ne mogu jer nisam gledao, samo sam čuo da je daleko bolja ova koja je bila 69. koju je radio Bora Drašković od ove koju je radila Vida Ognjanović. Kažem to samo na osnovu priče, inače svoj sud ne iznosim sada. Međutim, o svojoj monodrami, ja se uopšte ne bi odlučio za monodramu da se ljudi u Kragujevcu nisu plašili da urade predstavu. Jer sam ja 2,5 godine ganjao ljude i u pozorištu i u Kragujevcu da se uradi predstava. Jer smo imali stravičnu podelu, bolju nego što sad ima Narodno pozorište u Beogradu. To je moje mišljenje, normalno. Ne omalovažavam nikad nijednog glumca u Narodnom pozorištu, normalno. Niti uveličavam nekog iz Kragujevačkog pozorišta. Ali moj utisak je da imamo strašno dobru podelu za Kad su cvetale tikve. I kad to nije prošlo, ljudi su se plašili. Ja imam taj utisak i ja to slobodno govorim da su se plašili, jer ja sigurno, pored sve zauzetosti svoje, nikad se ne bi usudio da uradim monodramu, jer to je stravičan posao. A posebno tako dobar tekst kao što je tekst Dragoslava Mihajlovića. Ja sam pomenuo si da sam ja dobio nagradu u Zemunu. Ja nisam dobio nagradu, sam dobio nagrade. Jedini za 13 godina festivala, ja sam jedini glumac koji je dobio i kolajnu zlatnu publike i žirija. Znači, a to je za, u današnjem vremenu, to je za mene jedna od pravih satisfakcija glumcu. Zašto? Zato što se poklopio žiri, bez obzira u kojoj postavi on bio. Ali se pogodio sa publikom, a
a ta publika je 700 i nešto ljudi u sali. To je mene oduševilo, ja sam se zaplakao posle toga. Nije mi bitno bilo što sam pobedio, nego što se to tako desilo, na takav način. Ja sam, ne znajući sve ove poteze, ne znajući, nego ne želeći da radim sve ove poteze koji se događaju danas u našoj zemlji, čeraz organizacije, poslova, posebno umetničkih i tako dalje, i kvazi umetničkih, ja sam Monodramu, i sad ću morati da ti ispričam jedan štos, kad sam se sreo sa Josipom Pejakovićem, kada je gledao ovu moju Monodramu, ja sam mu rekao da je za mene Oj živote, njegova Monodrama, najjače što je urađeno u Jugoslaviji. Ja sam gledao sve Monodrame. A on je meni rekao, kada je slušao, Baje, a ovo što si ti uradio, kaže, ovo nema, kaže, nema šege, ti da dođeš u Sarajevo, kaže, pa mi da radimo, kaže, tamo zajedno. Dobro, to je prošlo, međutim, sreli smo se ponovo, ono je pitao koliko sam puta odigrao. Ja sam rekao jedno 50-ak puta. Aj, kaže, ti nisi normalan, kaže, stop, ja kažem, kaže, 1500 puta odigrao. Hoću da kažem koliko ja neću da eksploatišem na bilo kakav način to što sam uradio. Ja sam uradio iz svog ličnog zadovoljstva zbog teksta za koji sam smatrao da ne sme da ostane u romanu. Jer sam želeo da bude u živoj reči. Pošto nisam uspeo da probijem da to bude predstava u Kragujevcu, onda sam se drznuo da uradim Monodramu. Ja sam se napatio stvarno radeći, sam sam radio i dramatizaciju, i režiju, i sve živo. Jel me razumeš? Međutim, da. Uopšte ne kukam zbog toga, drago mi je što sam to radio, ja ne kukam što sam toliko malo odigrao, kukam samo zbog toga što to narod nije video. Žao mi je što to narod nije video, ali ja nemam moći da budem sam sebi organizator, ja to ne mogu i neću. Evidentno je da si se mnogo namučio, čak je posle ove predstave Narodnog pozorišta iz Beograda konstatovano na Sterinom pozorju da je vrlo bilo teško prenebreći, prevazići neke elemente filmskog scenarija koji mobiluje tekst Dragoslava Mihajlovića. Ti reče da si se sam bavio, da si sam radio na dramatizaciji, na režiji. Kako je tebi bilo? Da ti iskreno kažem, ja sam godinu dana trošio sebe, pored ovog sveg posla kojim se bavim, trošio sam sebe, ja sam jedno pa sigurno 20-ak puta bacao knjigu. Neću više, bacao sam je, međutim, imao sam savršenu podršku u svojoj gospodi, u svojoj ženi, koja mi je dohvatala tu knjigu i još kaže, nastavi dalje. Zbog čega? Zato što je bilo strašno teško izbaciti nešto iz tako sjajnog romana, a sačuvati kazivanje, ispovest jednog Ljube Vrapčeta, a da ima početak i kraj. Što je strašno teško, meni je bilo žao skoro svake rečenice da izbacim. Ali je to sve trebalo, da sam ceo roman recimo uradio, to bi bilo jedno 2,5 sata. Međutim, to je sve trebalo svesti na sat vremena. Ja sam to sveo, međutim, ali uz debelu muku. Međutim, mislim da sam pogodio, ali je Dragoslav pisac bio strašno zadovoljan u Zemunu. Znamo da pisci vole svoje rečenice, svoje reči. Ne govorimo sujeti, nego oni imaju uvek zaleđenu te svoje rečenice. Oni znaju zbog čega su je napisali. A mi kao glumci, kao oni akteri koji prenose na živu reč, mi u dosta situacija prenebregnemo to što je njemu strašno značajno. I toga mi je bilo žao dok sam radio, zato sam ja bacao knjigu. Međutim, kad sam video njega ozarenog, posle gledanja moje Monodrame, ja sam bio onda svestan, nije me trebala ni kolajna, ni jedna ni druga, kad sam video njega, pisca, zadovoljnog, i rekao je, momak, samo ide dalje. To mi je strašno pomoglo u životu. Naš sagovornik je glumac teatra Joakim Vujić iz Kragujevca, Mirko Babić. Razgovaramo povodom pozorišne predstave Ruženje naroda u dva dela Slobodana Selenića u režiji Aleksandra Saše Lukača i u izvođenju ovog teatra. Mirko, ova predstava je od pre par dana na repertoaru teatra Joakim Vujić u Kragujevcu. To nije klasičan odnos vlasti i onih koji se nalaze sa one druge strane zakona. Predstava počinje, rekao bih, na jedan vrlo zanimljiv način, onim razgovorom na onom drugom svetu, vanzemaljskim dijalogom između Atertona i Douglasa, nastavlja se sukobom u zatvoru. Postoje dve vrste sukoba između kažnjenika, između onih koji su osuđeni i između, naravno, pripadnika vlasti i osuđenih.
ti si na strani vlasti. Upečatljiv je, da krenemo od toga naš razgovor, onaj tvoj dijalog sa zatvorenicima, u tom dijalogu i pesme i govorenja epske poezije. Mislim da neću da se prevarim ako kažem da podsjeća malo i na grčki teatar, a i na tu i tamo poneku scenu iz oblasti filmske umetnosti. Ma ima svega toga, verovatno se bavimo svim i svačim, ali što se tiče te tragedije grčke, mislim, bar Srbija je stalno u nekoj tragediji. Mislim da je to Boba Selimić dobro i osjetio i čini mi se da smo uspjeli na dobar način da opravdamo ono nešto što se zove, kažem, uslovno srpstvo. Jer, mislim, Srbi su uvek u stvari bili pošteni ljudi i vrlo retko su uspevali među sobom da se slože, sem ako ih neka muka ne natera na to. A čini mi se da njima u zatvor dođe muka u vidu ovog majora Udbe, Uče, i uspe da ih složi u ukazivanju, recimo, mislim, to je isto uslovno, normalno uslovno, svaki čin u pozorištu, sa početkom Bunene Dahije. I mislim da je to dobro da se u jednom momentu, ali što je isto tako jedan moment u istoriji Srbije, uvek jedan moment čini Srbiju, a ne ono što traje posle toga. Ovde jedan moment učinio Srbiju da bude Srbija i ništa više. Mirko, kada rekao ovo grčki teatar, kada pomenuo grčku tragediju i onaj odnos jednog naspram svih, pazi sada, da li je to za tebe u građenju uloge bio i odnos svih naspram jednoga? Mislim, ja sam se u toj sceni osjećao, mislim, i tako je i rađeno, ne znam koliko se to normalno vidi, kao sastavni deo te Srbije, jer je taj Uče isto Srbin, sad je s ove strane, a sutra dan možda da mu se desi, vjerojatno se zato i napio, jer je jedan od takvih koji je valjao isto major već u zatvoru, i to 9 godina, jel? Kaže, moguće da je i on i o tome razmišlja i dolazi zato, ne da im se sveti, nego da vidi gde smo. E sad, koliko to, kažem, dopire do gledalca, ne znam, ali kažem, to je bar bilo naše htenje. Mirko, hvala ti na ovom malom noćnom razgovoru, da ga tako nazovemo, o pozorištu, pa u makom teatru se našao, dođi nam opet u Vrnjačku Banju. Uvek, jer sam se lepo osjećao s tobom na ovim stepenicama ovde u pozorištu. Hvala ti. Ja nisam dobio nagradu, sam dobio nagrade. Jedini za 13 godina festivala, ja sam jedini glumac koji je dobio i kolajnu zlatnu publike i žirija. Znači, u današnjem vremenu, to je za mene jedna od pravih satisfakcija glumcu. Zašto? Zato što se poklopio žiri, bez obzira u kojoj postavi on bio, ali se pogodio sa publikom, a ta publika je 700 i nešto ljudi u sali. To je mene oduševilo, ja sam se zaplakao posle toga. Nije mi bilo što sam pobedio, nego što se to tako desilo, na takav način. Hoću da kažem koliko ja neću da eksploatišem na bilo kakav način to što sam uradio. Ja sam uradio iz svog ličnog zadovoljstva zbog teksta za koji sam smatrao da ne sme da ostane u romanu, jer sam želeo da bude u živoj reči.